Filip Mitrović kaže da se ne plaši godina pošto ima baby lice. Kao i većinu pevača, ako sretnete Filipa Mitrovića na ulici, ne biste mogli da ga prepoznate. Pa ja mislim da je to individualno od osobe do osobe. Poznajem ljude kojima je sve jedno kako izlaze. Mislim da ti kažem nešto, ja sam kod kuće uglavnom u pidžami ili nekom ono širokom duksu. Kad šetam pse, šetam u kućnim papučama ispred zgrade, ali ovako nekako mi je uvek jako bitno kako izgleda. Da li se onda za nastupe bira samo markirana garderoba, pošto je to na estradi postao statusni simbol? Ja nisam neko ko ja kažem, uvek baca pare na garderobu i to je stvarno tako. Zato što smatram da je život prekratak da bi se bavili tim stvarima koje se iznose i bace. Konkretno na meni, mislim da ima oko 150 eura garderobe trenutno na meni, što je, ono da kažeš, nešto normalno. Cipele, košulja, pa zapravo mi je sat najskuplji trenutno na meni, ali nisam neko ko voli da baca pare na garderobu. Ja sam više tip za ulaganje u nekretnine. Ne pričam nikom o tebi. O porocima na estradi se mnogo priča. On nam je otkrio svoj, tako da mu jedino ostaje da uživa u životu. Jedini porok koji ja imam su cigarete. Čak nemam neke afinitete ni prema automobilima, ni prema garderobi, prema hrani imam. Za hranu sam baš zeznut. Hrana mi je jako bitna u životu. Mislim, uživanje u hrani i vinu. Ali te neke stvari kao što su garderoba i to mi je stvarno potpuno nebitno, jer ono, kao, zašto? Zašto to radite? Mislim, ja kontam sve, ono, ljudi prate modu, prate one zvezde, televizijske, pevače i to sad sve mora grmi, ali ja koliko znam, najveće zvezde kupe u H&M-u stvari i u kombinu je dobro i to izgleda odlično. Mislim, zapravo je sve kako nosiš. Neko može da obuče na sebe i, ne znam, ono, novu Gucci haljinu iz najnovije kolekcije koja kida, ali ako on to ne zna da iznese, ako je prazan iznutra, džabe sve. Koliko mu prija kada ga i dalje najavljuju kao mladog pevača, iako iza sebe ima ozbiljan muzički staž. Ja ću uvek biti klinac i ja to želim i meni je to strava zato što sam, bez obzira što, eto već imam 30 i nešto godina, na početku sam, ja sam uvek na početku i imponuje mi kada mi kažu mlad, jer ja zapravo jesam mlad. Znaš, ono kad si klinac pa kad kažem neko 30, 40, si u zonu, koja je poenta, ono, on posle 40 ide u penziju i umire, znaš. Sad već kad ja polako se približavam toj brojki, to mi je onda strava, to mi je super. I zapravo nikad se nisam osjećao zrelije, emocionalno, životno, ispunjen na svim poljima, tako da mislim da brojke zapravo su potpuno nevažne. Kada je muzika u pitanju, ovoga puta igrao je na sigurno i nova pesma Bentley obećava dobar posao. Projekat koji sam započeo se zove Folk Trilogija, iskreno malo sam i samog mene su smorile balade i falilo mi u celom ovom haosu koji se dešava oko nas sa COVID virusom da malo izađem iz svoje zone komfora, da se malo bacim u vatru i da zaradim više para, što da ne. Mislim, ono, kada radiš komercijalnu muziku, to je uvek proverena varijanta. Njemu posla ne manjka, jer je jedan od klubskih pevača koji radi punom parom, a često je rado viđen gost i na mnogim veseljima. Pa to je de facto, mislim, moj bend i ja radimo dosta privatnih proslavi, radimo dosta svadbi, radimo dosta klubova, kafana, beogradskih svirki. Publika u Beogradu, kada vidi negde najavu na Instagramu ili na nekoj mreži da ja nastupam, oni znaju što očekuju od mene. I negde sam samo želeo da ovim folk projektom spojim svoju publiku i sebe sa onim što se traži. I iskreno ti kažem, nisu meni YouTube pregledi uvek merilo. Konkretno pesma To što jesam, prethodno koju sam izbacio, je mnogo brže i bolje krenula na YouTube, ali se posle ništa specijalno nije desilo. A ova pesma, kome god da sam pustio, svi su posle prvog refrena počeli već pevati Vozim Bentleya kroz grad, svima ulazi uši. I to mi je jako bitno, to je meni bilo bitno kada sam radio ovu pesmu, da to budu lagane, lake note, da to bude pamtljivo, da tera na igru, na zabavu, jer realno svima nam je dosta teških tema i virusa, i haosa, i nemaštine, i verujem da je ljudima već ono sve preko glave. Tako da, zato smo uradili ovo što smo uradili. Vozim Bentleya kroz grad, ko zna gde si sad, Vozim Bentleya kroz grad.